Čestitam. Hvala. Ja bih rekao da si se i što se igre, a i ovako zdravstveno potpuno vratio. Čestitam na ovoj igri, ovo je onaj stari Rašić koga znamo i volimo. Jeste, odlično se osjećam. Povreda je prošlost, nemam nikakve smetnje, treniram dobro i za sad osjećam da sam u dobroj formi, tako da čestitao bih mojim momcima na drugarima na dobroj igri. I ovaj, od samog početka mi smo maksimalno ozbiljno shvatili ovaj meč i rezultat na kraju pokazuje svi su dobro. Dobro, Marko je uveo malo i ovu decu na tako. Treba, ako i treba, i to je budućnost pirotske košarke. I želeo bih ovu pobedu da posvetim Mihajlu Skansijevom sinu. I tako? Da mu poželim, tako je. Da, i da mu poželim sve najbolje, da poraste veliki, da jednog dana čestitamo. Bude ovde vodeći igrač. Da, Raški, čestitam. Hvala puno.